Da li vi postite? Postim. U nedelju smo imali mesa, svega i završili smo sa uspehom. Ja i brat smo zaklali jednu prasu od 250 kila. Sve smo to smestili u zamrzivač i sad dok se ne prečestim, ne pipam ništa mrsno. Znači, postite? Postim. Postio deda, postimo svi i živimo do 95-6 godina i dalje nam ne treba. Koliko vi sad imate ovako? Sad imam 58 godina. A izgledate kao da imate... Nema veze, nek imam i 40, i 60, i 70, kaki sam ovak isam. Žeći ste? Kao što me znaš, i sviram, i konobarišem, i sve živo radim, i vršim, i teram traktore, i Mercedes, i sve živo. Baviš se svemu? Svemu. Svemo, ja sam ti sva starost, i ovci, i koze, i svinje, i na poljoprivredi sam ostao i tu ću i da završim svoj deo posla i kad dođe penzija, došla je, preko estrade treba da dođe penzija i to je to, čekamo još godine, do 65 nema ništa, hvala Bogu zdrav sam, nisam ni probao, ni idem ni na komisiju, ni nigde.